I da ste bre ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft preživljavanja. Znači ja sam išao malo da minam dok nisam snimio i oko lave negde našao sam lapis lazuli. Sad možemo da enchantujemo i idemo odmah da enchantujemo. Znači samo ću mač i dijamantski kramp. Dobro. Znači stavljamo tu lapis lazuli. Unbreaking, efficiency. Kokovski, 9 levela. Da imaš nešto, ali nema. Unbreaking. Da li uzmem efficiency da, ili unbreaking. Aha. Ne znam šta bi tu... Ajde uzet ću unbreaking. 720, to mi je 3 levela potrošilo. Koristio sam za sad ovaj. Stan, nek čeka tu taj lapis. U stvari, disposable se. I idemo sad da enchantujemo onaj tamo novi mač, iron mač koji smo našli. Ovaj, ne koji smo našli, nego koji sam napravio. I sada... Čekajte. I sada stavljamo to tu. Main of orders. Knock together, sharpness 1. Uzet ću sharpness. Sad ću da vidim. O, što moćna tekstura, brate. Sviđa mi se tekstura. Sada smo mnogo jači i da, mislio sam da napravim neko iron odijelo i sada ćemo to da napravimo. To ovako. Tako. What the fuck. Eto ga, da vratim na iron tu. I samo ću chestplate da enchantujem. Pošto imam 20 levela, to je dosta. Fire protection, protection 1, protection 1. Fire protection. Uzet ću ovo. To smo uzeli. Koliko? 19 levela. Idemo da jedem. Se mislite da ima achievements kao... Ne achievements, nego... Kao da... Ovo, kako se zove, da... Šta se to da kažem? Da kad vas čudovište neko dotakne, onda kao... luk, bow ću da enchantujem. To mi ne treba ništa, bakli mi trebaju. Da, enchantments kao da... da... Ovo bre... Šta sam mi to da kažem? Nemam pojma ljudi, nešto sam mnogo zabagovao sad. I nije enchantments nego... Ne pojma nije što. Lapis, ili mi treba... Stvari neće treba... Neće da mi treba toliko lapisa. Ovdje otvori. Znači ja sam Matrix, prolazim kroz vrata. Onda puknem srelo sad. Punch, unbreaking, power 1. Da li tu sam power 1? A ne, power 1, mnogo će da mi otežava da ih ubijem. Punch 1 ili unbreaking 1. Uzet ću ovo, evo, uzeo sam to. I dobio sam power 1
Power 2 i Unbreaking 2, to bre. Nije loše. A ovdje Unbreaking 1, ovdje Sharpness 1, pa da. I sad idemo da vratimo ovaj lapis lazuli. Ne znam šta bi još nosio. Uzet ću jedan bucket. Jedan bucket samo, ne treba mi više. I šta sam htio još da uzmem? Eto tako. Neće mi trebati, u stvari možda će da mi treba, nemam pojma. Šta bi još treba? Pa ništa, da, hrana mi treba dosta. Idem sad da ubijem neku životinju. I samo da stavim da mi se peče. I kad se ispeče idemo. I evo ljudi idemo, samo da vidim. Sad će skoro mrak. Ne, ovako je tekstura prije nije bila. Šta sam uradio? Neka ti to tu ne jede se. Ovako nije bila tekstura u naranđasto kao, znate. Ali meni se sviđa ova tekstura, ekstra je kao da ste u pravom životu. Mislim, tako bar voda izgleda. Samo čas. Što je brzo pala noć, ljudi moji. I javljam se kad stignem. I evo ljudi, došli smo do pećine. Ako vidim neko čudovište, idemo da se fajtamo, da vidimo kakav je ovo mač. Sad ovdje idemo ovamo, ja mislim jeste. Nešto mi se sporo učitavaju čankovi, ne znam što. Idemo sad ovamo. I sad ovamo, ja mislim da je ovamo. Ovdje sam bio, pošto vidi se svetlo tamo. Sad samo da vidim gdje ću. Znam tačno gdje sam. It's really hard. Idem se doma. Ovaj kramp dijamantski, mislim da... Da, mislim da sam da je dobio neku brzinu. Pa da kopam malo brže. Mislim već imens. Ali nije dobio ništa. I sad idemo ovdje. Da, šta imam kofe lave? Imam lavu kući. I sada idemo u ovaj bre što sam našao kako ja ga zovem, mineshaft. Ovaj rudnik i sada ako nam dođe neko samo da idem gdje ću da bi išao. Da, uzeo sam jedan kovčeg, u njemu nisam našao ništa posebno. Stvarno ne sjećam se šta sam našao, ali dobro. Evo ovdje ovako, tu je bio taj čas. Ne, ovdje, tu. Pa ću možda da pokupim ovu prugu, za sad mi ne treba. Ovamo. Da, ovdje sam bio, ali idem još jednom. Možda ima nešto i da, probat ću ono kao kopati pravo i nađete dijamante, to ću da probam. Ako mi bude uspjela sva sreća. Da, to kad istrašim 4. Ovdje vidite ima puno ovih stepenica kao nekih. Mislim nisu stepenice, nego slično nešto. Aha, vidite ovdje sam stavio cobblestone, da se ne bih izgubio odmah. Ovdje je bila neka lava.
Stani, ja sam se izgubio, evo ga. Idemo sada ovdje. What's up? What's up? Ovdje nema ništa. Ovdje je pukao creeper. Pa je ovo srušio. Da, za jednu stvar mislim da je bug. Zato što jednom je pukao creeper ovako na... ovdje negdje u tunelu i sruši samo jedan blok ovako u dubinu. Kao da je bio u vodi. Pa mi je to malo bilo čudno. Da. Ja sam bre ovdje bio, šta se vrtim u krug? Ja sam gdje sam. Ovdje nisam, u stvari ja sam bio sam. Zamislite da ovdje imaju dijamanti, a ja ne vidim. Možda ovdje ima nešto. Ovdje nisam bio, da. Yes. Ovdje mislim da je onaj spawner, ljudi. Nisam siguran, mislim da je spawner. Creeper. Emerald. A, mrš! Mrš! Ljudi. Znači, usro sam se. Sada se plašim da mi ne dođe neki creeper iz leđa. Nosim ove slušalice. Pa neću vam baš nešto najbolje. Ovdje samo da dođem da nema ništa, jel tako? Nema ništa. I onda pokupimo onaj emerald. Ljudi, znači usro sam se, 2 creepera su bila, brate, tu. Znači, ne znam šta da kažem. Ja sam uvređen i povređen. To zlač. Koliko zlata. Idemo sada ovdje. Aha, ovo je na emerald. Da, mislim da je to emerald. Prokopat ćemo put ovdje da znamo gdje smo. Ovdje. Stavit ću baklju. Vidite, ovo se nije ni malo istrošilo. My goodness. Da zapamtim da smo se od ozgo vratili. Dođi vama da te ne vidi. Da te ne vidi. Ovdje kod je spawner creepera, vrate. Ako mislim da to ne postoji. Lapis lazuli! Redstone! Ovo, brate, to zla. Brate, koja sam srećka. Jo, ljudi. Kuca mi srce, ljudi, majko moja mila. Ovo spawner neki, bre. Mrš, bre, tamo, bre. Mrš. Pukni, bre, srećko. Kome to, bre, gađa više? What? What? I ljudi, znači konačno sam našao sve one stvari, znači trebalo mi jedno pola sata, sat. I evo, pukao mi je tu creeper, eno ga dole jedan skeleton. Da, promijenio sam achievements ovdje na Smite 2 i to. Vidim kako radi. Mrš. A, on se... A ne.
Da, 22 strele, Tako, vidite, znači dao mi je nekoliko saplinga, ono drvo je puklo, znači tu mi je razneo sve. I crafting table mi je razneo. I sada moram da popravljam. Da, to je nestalo. Ima neke stepenice tu. Nemam ništa. Uzet ću ajde. Nema veze. Znači, toliko mi je vremena trebalo da nađem sve ove stvari, vrati, da ne mogu da vam pišem. Znači, usro sam se. Stvarno, bukvalno, znači, usro sam se. I prekinuo sam zbog toga, dok tražim cijelu epizodu, znači... Izvinite, kinuo sam. Sada, da stavim tu sve u chest. I da, našao sam emerald, kad sam tražio ove stvari, našao sam jedan emerald. Imam 5 emeralda. Znači, ne znam šta mi je sa emeraldima, znači, nađem na svakom ćošku, brate. Bukvalno, znači. Da, dobio sam u kovčegu ovo melon seeds. To ćemo sad da posadimo. Crafting table ću tu. Imam 1 XP. Da. To me dosta iznerviralo. Ovo bi imam ekran. I ovo ću da stavim i sad idemo da posadimo melon seeds. Uzet ćemo sve ove stvari tu. Ovo nam ne treba, ovo nam ne treba. Idemo sad. Znači, ljudi, ne možete da ne verujete. Ja sam reknuo bukvalno kad me on ubio. Mislim da ste čuli ili sam prekinuo epizodu. Ne znam. Ali, vrate, znači, ne znam. Mogu bi ovdje da dodam još malo. Sad ćemo da dodamo tu zemlju. Stvari dosta je. Tako, da, treba ovdje. Tako je. Samo mi je žao što imam 1 XP. Ali dobro, ovo je malo ružno tu. I da, pala mi je ograda. Ovdje. Stani. Šta tako? Stani, Damien. Damien. Da si otišao. I ovo drvo ću discepiti tu košu. Šta mi znači sad? I onako je, vidite kako je. Izgleda kao neki ender bez ovog skina sa ovim chestplateom i to je. Ali ne mogu da verujem kako sam, imao sam i chestplate i sve i opet sam umrao. Fair. Da ubijem onog Staška gore. Iako Staško nije ništa krivo. Da, vidite da nema hrane. Ne znam da se izgubila hrana, nisam mogu da je nađem. I ne znam šta bi da uradim sad. Ovo je fishing road. To bi moglo da enchant. Da, ono što sam...
Brate, kako je on hoće na sine. Što je ovo, neka šuma? Šta je sa vidnim pojma? Povećao sam FPS na Ultimate i sad mi je nešto neobično mnogo. A ne bogujem baš mnogo. Ajde, gdje su svinje? Eno je... bumsaka. Dajte mi da jedem nešto. Dajte mi da jedem nešto. XPD, ja sam kupio, jas. Stani, smanjit ću FPS. Nekako tako 20 FPS. Aj. Evo si rade. Mislim da nisam ništa dobio od ove svinje. Vidite kako sad nešto neobično. Sve je počelo da mi buguje nenormalno. I kad bi našao kuću. Stvarno, ja sam zaboravio da mi je kuća. Šta je magla ovako, vrate? What the fuck? Da li je moguće da sam se ja izgubio? A, nisam sam ne. Aha. What the fuck se desilo? Aha, znam se desilo. Umreću na glavi. Idemo sad kući. Stavim još pola butkice. Znači mnogo toga smo zavibali ovdje. Nešto mi se nakrivila slika, ljudi, ne znam šta je ovo. Šta bi sad moglo da radim tu? Da, ljudi, provalio sam kako se pravi kompas i znam tačno šta mi nije bilo dobro. I sat ću da napravim. U stvari sat. Tako. Nisam trebao cijelo u krug, nego samo ovako. Evo ga, kompas. I sada im pokazuje nam gdje smo se spavnovali prvi put. Ljudi, ja mogu da pojedem supicu. Ha, pun. Vidite kako nešto čudno. Gdje je Sneško? Sneško! Sneško! Ovo mi se dešavalo. Izgleda da si stopio jedan.
saučešće. Neka je slava i hvala Bože Mirko. Koliko mi treba? 1, 8. Treba mi 2 ova bloka, idemo gore po melon. Idemo sada ovdje, mnogo manje baguje, tako. Neću da uzimam sve, neka bude kao ukras. Stavim da pokupim trsku. Sad idemo ovdje. Ova farma dosta napreduje. Sad idemo da posadimo i ovo kako se zove, ne znam koji klip da pravim, neki tutorial bi pravio, ali ne znam šta bi mogao stani dole. Ne znam šta bi mogao, koji tutorial da napravim. Ja jednom snimio 10 stvari koje niste znali u Minecraftu. Onda je video ispao glupo i onda sam rešio da ga ne izbacim. Šta bi ovdje dodao? Ovo mi ne treba. Da idem da treba sneška. Sneška. Ako ja ovo strušim. Šta je bre ovo? Ne razumijem. Šta je bre ovo? Bug. Ljudi, idem da restartim igru. Ne znam šta je ovo, brate, ili koji bug ne mogu da stavim. Idem po još jedan. Šta? Si ti malo retardirano mozak, je? Brate, ova igrica je majke mi bolesna. Brate mili, bolesno. Šta bi sad mogu da radim, bre? Clay, sugar, water bucket, ovo tu. Ljudi, ne znam, možda bi nešto pravio. A to bi bilo to za ovu epizodu. Ne znam šta bi više da pravim i ćao.